navali rode, navali na šator ko čika bode. Uđi, uđi, uđi da vidiš život običan, možda baš tvom životu sličan. Da vidiš doktora, penzionera, kakva ih sve nevolja tera. Jao, da vidiš fudbalskog navijača, kako navijanjem živce jača. Da naučiš šta je Fata Morgana i šta je seljaku slaba strana. Da upoznaš ubicu amatera i kakva ga muka na to tera. Da čuješ pisca memoara, literaturu kako stvara. I o nogama će biti govora, i to naučno, nema zbora. Uđi, uđi narode, sedi, gledaj, uživaj. Zatvori oči i pomalo snivaj. Jer život jeste kao san jedan. Čas lep, veseo, čas tužan, beda. Navali narode, navali rode, navali na šator, ko čika bode. Koc, koc, koc. Slobodno. Dobar dan. Dobar dan. Kažite, dragička. Zašto? Molim vas, lepo kažite prvo, dragička. Dobro, ajde, evo, dragička. Doneo sam vam knjige. Kakve knjige? Razne. Pripovetke, romani, ljubavne priče, kriminalne priče, fantazije i komedije. Jao, druže, imam ja dosta komedije i bez vaših knjiga. Dobro, dobro, nećemo komedije. Nema veze. Evo nešto kriminalno. Kako ubiti svoju ženu? Pa što da ubijem ženu? Kako što? Padne vam jednog dana mrak na oči, tapi gotovo, a ovde sve lepo piše kako da ubijete na 1001 način. Ali druže, ja nisam ni oženjen. Odlično, sad mora da je kupite. Dođe vam neki akrep u kuću i počne da vas maltretira. Vi uzmete knjigu, okrenete, na primjer, stranicu 87, kad tamo piše davljenje žene pomoću perjanog jastoga. Ama neću, čoveče. Ne morate. Evo strana 128. Kako ženu gurnuti pod kamion desetotonac? Ama neću, čoveče, tu knjigu, pa shvatate vi me. Shvatam, shvatam. Evo ljubavni roman. Voleli smo se uzalud. Ama neću. A ovaj, zagrli me krvnički. Ma ne čitam ljubavne romane. A ovo, narodna medicina, strana 15. Kako izlečiti gušobolju? Druže, mene leči socijalno. A subotom i nedeljom kad ne radi socijalno, šta onda? Evo strana 222. Kako operisati samoga sebe? Jao, idite bestraga, čoveče. Idem, ali prvo da kupite ovu knjigu. Kuhajte sami. Ma hranim se u restoranu. Opa, ali ako zagusti, pa morate sami. Pazi ovo. Puževi na francuski način. Pola kilograma puževa basite u ključalu vode. Druže, ne jedem puževe. Puževe ne jedem uopšte i ne volim tu hranu. Nema veze, evo domaće jelo, srpsko nabodalo. Jo, druže, pa čekajte, kako da vam objasnim? Ne treba mi ni jedna knjiga, nije mi potrebna, brate. Čutite, to nemojte nikome reći. Kako ne treba? Kazat će, vidi ga primitivac. Evo nešto specijalno za primitivce. Sve znanje. To je bio Musa Keseđija. Jao, čoveče, pa to znam i bez sve znanja. Ne, ali nemate pojma da je Musa imao nesretno detinjstvo, zatim je kao nezaposleni dečak honorarno nabijao raju na Korčeve, dok nije postao popularan. Šta će mi to, čoveče? Kako šta će vam? Pa zbog konverzacije u društvu. Zamislite kako bi zinuli kada bi rekli: znate li da se Marija Terezija plašila Bubašvara? Jao!
Šta ja, isto sam i ja to rekao, ali kad sam pročitao, sav sam se naježio. Ona, to jest Marija Terezija, se sagla da popravi cipelu kad pored njenih nogu vidi crnu bubašvaru. Tako je jako vrisnula da je pao luster sa 55 sveća. Ja, druže, ali ako ja vrisnem... Imam! Evo, imam i to! Vrisak u noći! Druže, srce počinje da mi klopara. Imam i za to! Idite, molim vas, dok nisam pao mrtav. To obavezno da kupite. Mrtvac je nestao. Ili ovo, pazi ovo, mrtav je progovorio. Muknite! Umire! Dok ste na nogama, ne predajem se. Može malo fantastike. Ludak na mesecu. Ili ovo, jao, što je ovo zanimljivo. Vidite, pazite, da li su šugu doneli vanzemaljci. Ja umirem. Da kupujte što pre, šta ćete mi mrtvi? Kome ste onda potrebni? Gotovo! O, Adape. O, majku mu. Pa kakav je ovo svet? Ta više vole da umru nego da kupe do knjigu. Tu, sopomu njegovu. Vasili, jesi li to ti? Pa ja, bre. Pa zdravo. Zdravo. Gde si bio? Kupio koske za supu. A mesa nema? Ima koliko hoćeš. A ja bi jedno 100 grama teletine. 100 grama teletine, pa spremi 100 iljadarke. Šalim se, prešao sam ja na bio hranu. Ma nemoj, šta jedeš? Za doručak pahuljice, za ručak mahunice, za večeru čačkalice. A ja se još držim životinske hrane. Ma nemoj. Aha, za doručak koska u supi, za ručak supa u koski, a za večeru koska bez supe. Boga mi fino. Znaš da je Milija u bolnici? Ma nemoj, Mire. Jer ja, šta je u pitanju? Zaboleo ga stomak, pa mu doktor rekao da donese stolicu i mokraću na pregled. Hehehe, bre, odakle penzioneru stolica? I šta je bilo? Znaš druga Milovana iz naše zgrade? Znam, onog Trbonje, onaj direktor mesoeksporta. Njega. Aha, znam. Dala nam krišom njegova kućna pomoćnica u imalinsku kutiju malo njegove stolice, pa to odneo oko doktora. I šta je bilo? Hitno ga pozvali u dom zdravlja i doktor mu rekao, ako mislite da preživite ovu godinu, mora pod hitno da se bacite na najstrožiju dijetu. Ne sme više svinjsko, iznutrice nikako, naročito roštilj, čvarke i kavurmu. I pod hitno u banju da pije kiselu vodu kad god oseti glad. Alkohol ni kap. Naročito viski i ladne šprice. Bog te mazo. Pa si vi dobre kako neki žive, jeli? Jeli, a šta je bilo sa mokraćom? Nju mu gazdarica doturila od studentkinje podstana. A i kako je tu prošlo? Opet ga hitno zvao doktor i saopštio mu, kaže, vi ste, druže, u drugom stanju i morate pod hitno na ginekološko. Slabe vam pantljike i morate da ležite do porođaja. Jo, i onda šta je bilo? Prebrinuo veliku brigu. Eno ga na ginekološko. Idem često, obilazim ga. Da vidiš što lepo izgleda, hrana dobra, 4 obroka, crven ko ruža, a stomačić već počeo da mu raste. Pa dobro, čekaj bre, a šta ćete da radite ako otkriju da je greška? Svi će tu apsu. Moj Vasilije, pored ovakve birokratije, on će i dete da dobije. I postaće doktor ginekolog, i šef klinike, i naučni će da postane, i držaće predavanja po klinikama, i niko ništa neće da primeti. A što se apse tiče, ne brini ništa. Milijarde se kradu i u inostranstvo se beži to sa pasošem. Nikome ni dlaka s glave ne fali. Ko će da se aka oko jednog penzionera u drugom stanju?
Dobit će dečiji dodatak i gotovo. Imamo mi žilavu birokratiju, ne da se ona, moj Vasilije. Optuženi Vilotije Mučibabiću, ustanite. Eve, ustao sam. Tebe tužba tereti da si dana 10. julove godine kocem razbio glavu Životiju Krciću, nanevši mu teške telesne povrede sa trajnim posljedicama. Ma laže, druže sudija, laže ki pas. Prutiće sam ga žvičnuo po glavi, ma nije ni po glavi, nego po šajkači. A on pao sam od sebe. Kako sam od sebe? Pa tako, iz vodi iz mutacije. Bili tu neki zevali preko plota, a on da bi sebe pretpostavio kao smrtonosno povređenog, pao sam od sebe. Mm-hmm. Krciću, šta vi kažete na ovo? A molim. Šta kažete na ovo, Krciću? Izvinjavam se slavnom sudu, ali me molim da govorite jače. Jer ja od onog dana, to je što 10. jula, tako reći ne čujem. Ovaj zlotvor ovde, mi je uništio celokopnu instalaciju u glavi, potrebnu za normalni život. Što se uši utiče, tu me razbucao ko ludak novine. Doktor kaže da mi je očuljavio levu školjku i uništio Jevstatijeve trube. Eustahijeve trube. Jes, te trube mi uništio. Te sam zvanično gluv 199%. Dobro, dobro, vikaću. Molim. Kako je to bilo 10. jula ove godine? Dakle, ovaj krvnik zvani Vilotije iščupao je iz svog plota kolac ko banderu za letriku života mi. I šom svojom ogromnom snagom udario me nekoliko puta po glavi da sam ja bio 3 puta poliklinički mrtav. Klinički, klinički. Jesto. Pa su me u bolnici povraćali u živu 3 put. Tako da slobodno može se kaže da sam ja pokojnik. Dobro, dobro. A zašto te muči babić udario? Pa da me ubije. Kako, zašto? Da me ubije. On je poznat kavgadžija u sva sela i plus naš. Pre 2 godine on je zatrbosavio sa klistis u brostrociošim i sa glostis. Šta ti je, Krciću? Šta pričaš, ko je šta? Pa to je sve od 10. jula, druže sudija. Tako počnem lepo da govorim, onda mu nešto ovako me kvrcne me u glavu i počnem da ve lupetam ko je šta i svašta. I ne znam ni optuženi, da govorim. Jel, dobro, dobro, ja još... u redu. Optuženi muči babiću. Ja. Zašto si udario dotično Krcića tako jako i mučki, da je on bio 3 puta klinički mrtav? Jao, gosin sudija, to je jedan mudroserac kakvog majka još nije podojila. Puh, sram te. Ma kakav kolac, bre, kakav bandera. Prutić, običan prutić sam uzeo. Prvo s njega sam malo čačkao zubi, a posle kad najđe ova muška kukumavka, ja ga živičnem jedno dva red ovako po glavi. A da vi kažem, gosin sudija, mene je taj isti Krcić prošle godine vrljikom, debelo ovako ka ruka, udario mi u levo rame. Iščašio mi rame. Laži. Lopaticu izbacio iz ležište i polomio mi 3 rebra, polomio ovako kod da su prutići. Krciću, pa šta sad ovaj priča, jesi li ti stvarno njega prošle godine vrljikom udario u levo rame? Slavni sude, ni dan današnji mi nije jasno koji mi tutnu ruke tu vrljičicu. Ali nije tačno da sam ga u rame. Malo sam očešao ruku i cepao rukav od košulju i žebrvljasnio sa klososnjoso obeveve opet. E pa ako je samo to, što te sud kaznio pola godine uslovno? Pa njegovo je da sudi, a naše je da se tuži. Pa čekajte bre, čekajte. Pa šta je sad ovo? Pa prošle godine Krcić muči babića, a ove muči babić Krcić. E pa baš tako kako reći. Jest. Prošle godine on mene, ja njega, sad ja njega, on pa će mene. Opet on mene, pa će opet ja njega, pa tako je, to. Dobro, pa kako to živite vas dvojice? Pa lepo, bre, živimo ko najrođeniji. Ni braća se tako ne pazu i ne volu kao nas dvojica života. Pa šta onda radite ovo sa sobom? Što se brukate?
Matori ljudi pa se bijete, sram vas bilo. Pa šta da radimo, bre, druže, sudije, kad dođe zima? Dani kratki, noći dugačke, ne radi se ništa, pa da se ubiješ od dosadu, bre, druže, sudije. Ovako mi preko leta spremimo za animaciju za celu zimu. Strogo vodimo računa kad će koji koga da prebije. A tu su i dnevnice za Dangubu, a malo i varoš da vidimo i pa da kupimo šta treba. Šta ćeš, druže sudija, živa duša? Tako je. Ovo nam je i televizija i pozorište. Imamo i mi svoj biter. Bijemo se i zabavljamo, pa koji duže izdrži. Jesu. Možda će jednoga dana i televizija da ne prenosi. Bar nešto uzbudljivo da gledamo.